Prva pomisao na second-hand prodavnicu do pre nekoliko godina bila je da se na rafovima nalazi oštećena, prljava i obavezno već nošena garderoba. Ovakvih prodavnica u Srbiji je sve više. Roba stiže iz zemalja Evropske unije potpuno očišćena i sa obaveznom deklaracijom. Odevnim komadima koji su u ponudi u second-hand radnjama ne fali ništa. Markiranu garderobu bez felera i rupa, čistu i očuvanu, rado kupuju i oni višeg staleža. Andrijana Stančev i Marijana Cenić su rođene sestre, diplomirani ekonomisti. U dugogodišnjoj potrazi za poslom u struci odlučuju se da otvore second-hand radnju u centru Pirota. Posao dobro ide uprkos epidemiji koronavirusa. Otvorili smo što se toga tiču u najgoroj godini, ali ne mogu da kažem da je loše. Iskreno, nadala sam se da će da bude bolje, ali kreni, stani, bukvalno je tako, ali evo, uspjeli smo ovu godinu da izguramo do kraja, tako da se nadam da će svaka sljedeća biti bolja. Roba u mojoj radnji je roba ekstra ili krem klase, znači imam svog dobavljača, uvoz je iz Belgije i u principu vrhunskog kvaliteta roba second hand. Cene formiram sama, ali inače roba nije skupa. Kreću se od 200 do 1500 dinara u zavisnosti od toga da li je u pitanju neka majčica ili jakna. Ženski deo populacije obožava second hand radnje. Pa kupujem, da kažemo, često ili skoro često. Može da se nađe i muška i ženska garderoba solidna. Odnos cene je vrlo pristupačan, kvalitet i komadi koji ovde mogu da se kupe i nađu. Mislim da ne mogu u nekim drugim našim radnjama da se nađu. Inače kupujem u second hand prodavnici, ali uglavnom u ovoj prodavnici što je iza mene, jer sam zadovoljna kvalitetom, cenama za razliku od drugih prodavnica, veoma su pristupačni, a i gazdarica je veoma, veoma ljubazna. A za kupovinu polovne, ali i nove garderobe u second hand radnjama odlučuju se i muškarci. Govorimo o second hand radnjama i garderobi, moj stav je veoma pozitivan, pre svega zato što se tu radi o garderobi koja je prihvatljive cene za sve građane. U takvom sam jednom vremenu da ne postoji srednji sloj, već postoji siromašni i bogati, tako da i bogati kupuju second handu zato što se ovde nalazi garderoba koja je i nova, a ne samo neko ko nema novca, tako da onaj ko zna da nađe neki brand neke garderobe dolazi u second hand i kupuje. Andrijana potvrđuje da je odnos cene i kvaliteta u njenoj radnji prekretnica zašto ima stalne mušterije. Bukvalno sve što kažu od igle do lokomotive. Majčice, veš, jakne, muške majice, pantalone, prsluci, kaputi, sakoji, haljine, za svakoga po nešto. Ima onih koji kažu da je bolje novo u kineskim radnjama nego polovno u second hand, odnosno radnjama druge ruke. Etikete svetski poznatih marki moraju da se iseku, odnosno uklone. Pa ako ste kupili nekad u second hand radnji, možda ne znate da u ormaru imate haljinu ili pantalone Armanija, Zare, Gucija. Sve u svemu i polovno nije uvek sasvim polovno.